Alex, tebe čeka mjesto sigurno, tako da nemoj da brineš. Slušaj, samo ne znamo da li te čeka mjesto da sediš u prvom redu ili ipak na modnoj pisti, pošto prelepo izgledaš. Deluješ mi kao da si se za modnu pistu prespremila, znači. E, znaš šta, ovo je više, tako kažem, iz poštovanja prema divnoj dami koja organizuje večerašnju reviju, prema brendu Lavani, zato što me oni negde prate sve vreme kroz moje koncertne nastupe i javna pojavljivanja, tako da i ovo na meni je također njihov model, tako da eto, sređena sam malo više zbog toga. Bravo, super. Reci mi, evo sad, nekako pričam sa ljudima, svi mi kažu volim ovaj period godine zato što je stalno moda u prvom planu. Aha. Jer tebi moda nekad u životu u prvom planu? Da budem iskrena, nije. Mm-hmm. Nije mi uopšte, nije mi ni u prvom, nije mi čak ni u nekom srednjem planu. Bojim se da žena treba se oblači onako kako se osjeća. Sve dok je to svedeno lepo, s merom, ukusom i u skladu sa njenom prirodom i godinama, da, sve mi je okej. Okay. Ali nekako mi se čini da u posljednje vrijeme smo malo više posvećeni neukusu nego ukusu. Ako se osvrnemo na tu estetsku hirurgiju koja je uzela maha i kažu ljudi, današnje devojke sve liče jedna na drugu. Da li se ti donekle slažeš sa tim nekim tvrdnjama ili... Pa znaš kako, ne bi mogla da sudim o tome, prosto svako radi šta mu prija. Mislim da generalno treba negovati se. Mm-hmm. Da kad se negujemo, onda imamo mogućnost da zadržimo taj neki lep izgled i u malo kasnim godinama. Tako je bi prednost dala nezi. Ako već u nešto treba da ulažemo, onda da ulažemo u to stalno, da kažem, bustovanje kože iznutra. Da. A da kojim slučajem možeš sada da prošetaš modnom pistom sa nekim, recimo, poznatim muškarcem? S kime bi to voljela da učiniš, da prošetate zajedno modnom pistom? Da kažeš da on je gospodin, on ide uz mene, onako? Ja ne znam, stvarno nisam o tom razmišljala. Ako razmišljamo prijateljski, volio bi Boška mog Jakovljevića. Svi kažu Boška Jakovljevića, to je nevjerojatno. Pa zato što Boško ima šarm, znamo se više od 20 godina, prosto on je baš onako majstor svog zanata kada govorimo o modnoj pisti. Eto, možda bi mi bilo lakše da prohodam uz njega, zato što on već zna svoj posao. Da. Ja sam veoma nespretna u tom smislu. Jel da? Da. Misliš da bi pala na modnoj pisti? Da, da, čuti, ne daj Bože, to znaš, ono samo razmišljaš, ono koncert, ono, znaš, samo da mi se nešto ne iskrivi štikle to. Da. Evo, nekako meni je pao na pamet Zdravko Čolić, koji je isto jedan gospodin, onako je šarmantan, on je isto dobro se snašao sigurno u toj ulozi. Reci mi, Aleksandra, šta je sa njim? Nekako ne vidimo ga u posljednje vrijeme na događajima. Vi ste kolege, pa možda imaš neku informaciju gdje je i šta je. Zašto mene pitate gdje je Zdravko Čolić? Slušaj, kolege ste, pa možda da vam otkriješ nešto. Ne mogu da vam otkrijem, baš ništa. Baš nismo ni u kontaktu sa njegovim muzičarima, da, naravno, ali sa njim ne. Dugo je u medijskoj ilegali, nema ga u medijima. Pa ne znam, da? Zašto me pitate? Samo, hoću da pitam, da li je to dobro za jednog pevača, recimo, toliko da bude toliko dugo odsutan? Svako ima pravo na svoju, njemu ni ne trebaju mediji, hoćete iskreno? Iskreno. Mislim, šta će Zdravko Čolić u mediji? Ako ćemo objektivno, on čovjek ima karijeru, ima toliko pesama i hitova iza sebe da može da, što kaže svojevremeno moj divni menadžer Gane Pecikoza kada je radio, evo kad se već pomenuo tu neku staru ekipu ljudi, kaže, radio je neke koncerte davno za vreme stare Jugoslavije, kaže, ja sam prodavao koncerte, on ti je mogao da proda ovako, zalepiš plakat na šaht ispod šahti, tako staviš i prodamo ceo koncert. Znači, toliko mu nije bila potrebna reklama. Da, bravo, tako super. Da, super.